Još jedan humanitarni događaj koji organizuje radna grupa Human Show za Nikolu Vulinovića bit će podeljen u dve odvojene akcije. 16. juna od 12 časova na Staropazovačkom rasadniku održat će se Human Day, odnosno takmičenje u spremanju kotlića, takozvano kotlićanje. Timovi će da spremaju svoje jelo u kotliću, tu će biti radionica za decu, što je jako bitno da naglasim, jer je ovo poželjno da porodice dođu sa decom. Program će u jednom delu voditi Vuk Rosandić, stari ga se sećaju sigurno iz grupe Ruž. I na kraju će biti jedna simbolična revijalna nagrada za pobednika. U drugom delu programa pod nazivom Human Nights za elektromuziku od komercijalnog do tvrđeg zvuka zadužena je grupa DJ-eva. Ulaz je besplatan, sav prihod prodaje pića ići će u fond za lečenje Nikole Vulinovića, a ceo događaj ima za cilj da se sve što se kupi na rasadniku Brest tog dana sve ide u prilog Nikoli Vulinoviću, znači zarađujemo od prodaje pića. Cilj nam je zapravo, pored skupljanja novca, da širimo i dobru energiju, da se malo oseti ta solidarnost. Human Show je organizovao prvu ovakvu akciju u februaru mesecu 2018. godine. Povod je bio isti, a odziv je bio i veći nego što se očekivalo. Sa uverenjem da će ovaj događaj privući još veći broj ljudi, organizatori su pripremili bogat program. Zato budimo humani, pomozimo onima kojima je pomoć neophodna.